Ćao dragi moji i dobrodošli na ovo nedeljno druženje. Hvala vam što ste ponovo na mom kanalu i što me uvek pratite. Ja se nadam da ste se već prijavili za Native Camp preko mene. Ako niste, znate da vas ja uvek pozovem. Prijavite se preko mog linka sa kodom ALEX2. Unesite u polje referral moj mail i ja ću vam svakako uvek pomoći. Znači uvek se trudim da odgovorim na sva pitanja. Znači pre vidim Skype nego mail, ali uvek mi možete bilo gde poslati vaša pitanja. Također možete ovdje naravno i u komentarima da ostavite vaša pitanja, naravno i sugestije. Što se tiče ove nedelje, ja sam odlučila da još malo pričamo o Payoneeru, jer uvek se tako nađe još neko pitanje koje mi stigne, a ja nisam ovako javno odgovorila, već odgovorim ili ako je na YouTube onda bude stvarno to javno, drugi mogu da pročitaju, ali ovako privatno kad mi pošaljete poruku, pa sam ih ja zapisala i danas ćemo da odgovorimo na neka od njih. Znači današnja tema je Q&A, odnosno pitanja i odgovori u vezi sa Payoneerom. Ovako, pa da krenemo sa pitanjima. Prvo pitanje je kako uopšte da ja posle, kada se registrujem na Payoneeru, kako da povežem Native Camp i Payoneer. Znači, kao što znate, možete preko mene da se prijavite za Payoneer, u opisu svakog videa imate link. Time ćete ostvariti pravo na novčani bonus od $25, a kasnije kada ste se registrovali i kada je vaš nalog odobren, logujete se na Native Camp platformu, znači i sa lijeve strane imate one padajuće menije. U opciji account izaberete payment deo i tu se logujete na Payoneer. I kada je to uspešno povezano, pisat će vam status complete. Tako da vrlo jednostavno, znači kad već imate nalog na Payoneeru, odete u taj deo account i povežete Native Camp u par klikova i onda vam tu znači da stoji status da je to odrađeno. Sljedeće pitanje, koje to lične podatke treba da unesem? Treba da unesete znači ime i prezime, mail adresu, znači grad u kom živite, državu u kom živite, vašu adresu stanovanja i treba da unesete mobilni telefon koji ćete naravno posle verifikovati porukom. Znači oni će vam poslati kod koji ćete uneti tu. Jedna devojka me pitala, znači ovo nije sad pitanje, nego zašto kao da unesem broj telefona. Pa pogotovo kasnije, na primjer, ako zaboravite šifru ili nešto, ne možete da se ulogujete i zbog sigurnosti uvek možete znači da zatražite znači novu šifru putem broja telefona, da se logujete na aplikaciju putem broja telefona, oni vam pošalju taj kod i vi ste time imate još jedan korak u toj zaštiti vaših podataka, tako da ne vidim ništa loše zašto ne biste uneli svoj broj telefona, slobodno unesite. Da se nadovežem na to, isto također postoje security questions. Zašto to unosimo? Isto iz tog razloga da bismo zaštitili naš profil, znači tu unesete imate padajući meni, izaberete na koje pitanje želite da date odgovor, uglavnom je nešto koja je vaš prvi ljubimac iz djetinjstva, znači vi odgovorite i kasnije kada slučajno možda zaboravite šifru, oni vam postave to pitanje i samo vi možete da uđete na vaš profil, tako da eto to unesite. Sljedeće pitanje, koji lični dokument mogu uneti na Payoneer? Ja iskreno kada sam pravila nalog na Payoneeru, ja nisam imala opciju da unesem srpsku ličnu kartu, već samo vozačku dozvolu i pasoš. Sad neka mi ispravi neko ako grešim, ne znam da li se sad nešto promenilo, da li možete da unesete srpsku ličnu kartu. Tada kada sam ja unosila bilo je samo vozačka dozvola ili pasoš. Sljedeće pitanje, gdje mogu da pronađem odgovore ako imam neko pitanje u vezi sa Payoneerom? Znači u delu help na sajtu, znači pogotovo tu imate one korisne videa how to, znači oni su snimili sve, imate čak i deo gdje možete da unesete vaše pitanje.
tako da to slobodno je jako korisno kad nešto ne možete da nađete gde se nalazi na sajtu, da tu pretražite, znači kucate nešto fee, na primer, i onda vam on izbaci te artikle u vezi sa tom temom, znači s tim provizijama, i onda vi sigurno tu možete pronaći odgovor. Ako želite neku drugu varijantu, Facebook grupa Pionir Srbija, uvek neko se nađe da odgovori, tako da uvek tu možete da postavite pitanje ili da odete na onu lupicu i da ukucate neki pojam da vidite da li su se ljudi već dopisivali na tu temu, pa možete tu da pronađete odgovore. Sljedeće pitanje, koliko novca moram da imam na računu da bih prebacio na devizni račun? Da, nažalost, $50 morate da imate, znači ne možete manje da biste prebacili na devizni račun, tako da to je iznos ukoliko tako radite prebacivanje novca. Ako ne koristite karticu, znači $50 morate da imate da bi minimalno da prebacite na devizni račun. Sljedeće pitanje, koji je to iznos za poručivanje Pionir kartice? Iznos koji je za poručivanje kartice je $100. Sad, isto se tu zbunite, to ne znači da će vam oni naplatiti tu uslugu $100, već je potrebno da ste u nekom trenutku imali tih $100 na računu. Znači, ako vi danas imate $105, pa ste popodne potrošili 10, imate 95 i to popodne hoćete da poručite karticu, možete, zato što nije uslov da vam stoji na računu $100, već je uslov da ste od početka otvaranja računa do tog trenutka imali $100 na računu. Znači, oni su to sabrali, bez obzira da li vi koristite ili ste nešto prebacili. Vi ste ispunili taj uslov, znači dostizanja tog novca od $100. Znači, niti će vam oni skinuti tih $100, niti vam oni stoje zamrznute dok ne poručite karticu, već možete slobodno da ih potrošite i da naručite karticu, tako da ona vam stiže na kućnu adresu za 10-ak dana. Imate moju playlistu u vezi sa Pionirom 3 videa, ja ću dodati i ovaj, tako da sva 4 videa će vam biti dostupna jedno ispod drugog u toj playlisti, pa možete da pogledate sve da vam bude jasnije. Sad, stiglo mi je to jedno pitanje, meni još uvek se to nije desilo, ali jednom dečku je istekla kartica, pa se pitao da li može da poruči novu. Ja sam malo istražila pa sam videla da to naravno da možete da uradite. Znači, logujete se na Pionir i u delu Settings imate Pionir Cards i obeležite tu karticu koja vam je ističe ili vam je istekla i imate opciju Order New. Znači, veoma lako. To ću vam ja isto zapisati u opisu ovog videa kako da dođete do tog koraka. Znači, postoji opcija naravno da poručite novu Pionir karticu kada vam stara istekne. I poslednje pitanje za danas. Da li na Pionir moram da se registrujem sa istom mailom adresom kao koju sam koristio za Native Camp? To me je pitala skoro jedna devojka. Naravno da ne, to su dve različite kompanije. Vi kasnije povezujete te dve kompanije, ali oni ne zalaze u podatke jedni drugima, već vi možete da koristite, na primjer, Yahoo za Native Camp, a da se na Pionir logujete sa Gmailom, tako da te dve stvari uopšte nisu povezane i vi imate pravo naravno da se prijavite na bilo koji sajt sa bilo kojom, odnosno da se registrujete sa bilo kojom mail adresom, a kasnije vi povezujete te dve kompanije, a ne povezujete mail adrese. Ja se nadam da sam vam isto odgovorila na većinu ovih pitanja vezano za Pionir. Ja ću isto tako u budućnosti, kako budem dobijala neka ta interesantnija pitanja za Pionir, isto ću vam ovako snimiti Q&A. A slobodno, ako se setite još nekih stvari, pišite mi u komentaru ili mi šaljite na mail ili na Skype. Prijavite se naravno za Pionir da biste ostvarili bonus od $25, za Native Camp ako želite da budete nastavnik i vidimo se sljedeće nedelje. Ćao!